Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, dobroveče. Dobrodošli na novembarski krug razgovora u Kulturnom centru. Naravno, pozdrav za uvažene domaćine, koleginice i kolege u Kulturnom centru, posebno za direktora gospodina Bojana Panotovića, koji je i omogućio ove naše večerašnje razgovore. Kao što ste videli, tema je vrlo, vrlo aktuelna i iz tog razloga, ali i iz još nekih razloga kojima ćemo podrobnije razgovarati u kasnijem delu ovoga izlaganja ili ove tribine, tema je dakle vrlo aktuelna i odnosi se na grandiozni istorijski događaj koji se odigrao pre tačno jedan vek. Juče smo svi imali priliku da vidimo da je grad Novi Sad, Autonomna pokrajina Vojvodina i Republika Srbija na jedan zaista dostojanstven način, dostojan svih građana, ali još više dostojan korifeja i zapravo velikana srpske prošlosti od pre jednog veka, da su obeležili taj značajan datum i koji sam siguran ostaće upisan u anale budućih pokolenja koji će pisati o tome ili govoriti o tome. I ja sam, na primer, i zašto da to ne kažem, lično srećan upravo što smo na tako jedan lep način obeležili jedan vek od prisajedinjenja. Zašto to kažem? Pa upravo u toj činjenici se i krije negde značaj prisajedinjenja. I prošle nedelje upravo ovde smo imali prilike o tome da razgovaramo, u čemu u stvari leži značaj prisajedinjenja iz 1918. godine. Jedan od osnovnih značaja jeste u tome da jubileji na ovim prostorima, a posebno u često sumornoj istoriji srpskog naroda, tragičnoj istoriji srpskog naroda, ali istovremeno i slavnoj, odnosno rezultati koji se obeležavaju na dan jubileja, rezultati nekih istorijskih događaja, stanja iz prošlosti, stanja i procesa iz prošlosti, jednostavno ne dočekaju svoj višegodišnji ili viševekovni rođendan, neopstanu. Dakle, nešto što se dogodilo u prošlosti, nešto što je obeležilo jednu epohu i čiji su rezultati trebali da služe na polzu budućim pokolenjima, nama danas, na primer, ti rezultati ne opstanu do dana kada bi trebalo obeležiti jubilej, kada su se oni dogodili u nekom određenom trenutku u prošlosti. Upravo čin prisajedinjenja, uz još neke izuzetke, prkosi toj sumornoj činjenici. Jer rezultat prisajedinjenja je opstao do danas. I danas je to trajna politička kategorija koja će trajati zauvek, dok je sveta i veka i dok je ove zemlje, a znamo da će biti sigurno i u narednim vekovima. U to sam uveren. U tome je najveći značaj prisajedinjenja. Naravno, prisajedinjenje je višeslojan istorijski događaj. On se nije desio slučajno. Iako je to bio samo jedan dan, kao što reče profesor Đorđe Đurić. To je bio jedan dan, veoma značajan dan, ali se nije dogodio slučajno. Vekovi iskustava kroz koje je u svakodnevici svojih života proveo srpski narod na ovim prostorima stoji iza tog čina. Jer kao što i reče pokojni akademik Slavko Gavrilović, Srbi posle 1690. godine, posle velike seobe Srba, prve seobe Srba pod Arsenijem Čarnojevićem, odmah po dolasku su zatražili svoju Vojvodovinu. Naravno, Srbi su na ovim prostorima živeli i ranije, i u prethodnim vekovima, i pre 17. veka, ali u znatno, znatno manjem broju. Tek posle prve i druge seobe taj broj je postao nešto impozantniji. I nisu Srbi slučajno zatražili tu Vojvodovinu. Nisu Srbi slučajno zatražili zasebnu jednu političku teritoriju koja će imati određeni stepen autonomije u odnosu na tadašnje tuđinske vlasti Habsburške monarhije i Kraljevine Ugarske. Prvo, Srbi koji su došli preko Save i Dunava i svoje postojbine, dakle, na današnje prostore Vojvodine i šire, kao i oni Srbi koji su se tu oduvek nalazili, koje su, dakle, i zatekli, oni su kod sebe vekovima negovali snažnu državotvornu misao i svest o svojoj državotvornosti i etničkoj, duhovnoj i kulturološkoj samobitnosti. To je jako važno, jer nisu imali svi narodi taj stepen svesti, posebno ne na ovim prostorima. I to je uostalom odlika izgrađenih evropskih naroda, evropskih društava, da imaju svest o sopstvenom postojanju i sopstvenoj samobitnosti. Nemojte to posmatrati u nekoj negativnoj konotaciji kad kažem samobitnosti. Ne znači ni da su bolji ni gori od drugih. Jednostavno su sami sebi bitni, što i sama reč govori. To je jedan razlog zašto oni traže zasebnu političku autonomiju, iz koje će kasnije biti iznedrena i srpska Vojvodina, što će biti predložak za prisjedinjenje iz 1918. godine. Drugi razlog je taj što su im tu ponudu, odnosno tu mogućnost da dobiju zasebnu političku autonomiju nudile same Habsburške vlasti. Naravno, u posebnim istorijskim okolnostima i iz sopstvenih političkih interesa nećemo ulaziti duboko u te razloge. Preko crkveno-narodnih sabora, od kojih je najznačajniji bio Temišvarski sabor, ali i Majska skupština, koja je zapravo bio ne samo crkveno-narodni sabor, nego jedan opštenarodni sabor, iz 1848. godine, a ove godine smo dočekali 170. godišnjicu, odnosno 170. godišnji jubilej od čina stvaranja Srpske Vojvodine 1848. godine. Znači, na svim tim crkveno-narodnim saborima, koji su se relativno često odvijali, Srbi uporno traže svoju političku autonomiju. Traže jednu teritoriju na kojoj će imati sva prava koja bi bila zagarantovana bilo kojem narodu u tadašnjim okolnostima, a u tadašnjoj Evropi, ukoliko govorimo zaista o nekim nacionalnim ili narodnosnim ili etničkim ili duhovnim identitetima. Ako drugi narodi to imaju, zašto ne bi imao i srpski? Od toga se polazilo. Ali ostaje i činjenica da određena zajednica, pa bila ona etnička ili duhovna zajednica, sigurno ne traži autonomiju samo iz razloga da bi stala u red ravnopravnosti sa drugim narodima. To je jedan važan razlog. Ali ovde se radilo i o tome da srpski narod nikako nije bio zadovoljan po tuđinskim vlastima. Srpski narod je imao velike razloga zašto je, znači egzistencijalnih razloga zbog čega je tražio tu posebnu autonomnu jedinicu u okviru Habsburške monarhije tokom 2 veka od 1690. godine. Jer zaista austrijska monarhija, odnosno Habsburška monarhija, potom Austro-Ugarska od 1867. godine, ona se prema srpskom narodu i tekako ponašala maćehinski. I doživljavala je negde srpski narod i srpski etnos, naročito od vremena nacionalnog rezerđimenta, kao remetilački faktor. Toj činjenici je dodatno pridodala značaj i okolnost da je upravo u 19. veku vaskrsla i moderna srpska država. Naravno, na tekovinama srednjovekovnih državotvornih tradicija. Tada kurs i diskurs prema srpskom narodu od strane Habsburškog bečkog dvora postaje zaista nepodnošljiv. Sva prava, individualna, personalna prava, ali i prava kolektiviteta koje je srpski narod stekao u svojoj dvovekovnoj borbi do 1914. godine, a koje su se negde svodili na crkveno-školsku autonomiju, već na početku 20. veka bila su potpuno ugrožena i dovedena u pitanje. Da bi onda u predvečerje Prvog svetskog rata sva ta prava bila su i brutalno ukinuta. Zašto baš u predvečerje Prvog svetskog rata? Pa iz tog razloga što je upravo 1912. i 1913. godine Srbija, naravno u savezništvu sa drugim balkanskim zemljama, uspela je nakon koliko vekova da oslobodi svoje južne krajeve, da oslobodi zapravo svoju pravu postojbinu, staru Srbiju i južnu Srbiju, Kosovo i Metohiju, današnju Makedoniju i Novopazarski Sandžak ili Rašku oblast. Oprostite. To je bio razlog nervoze i svojevrsnog straha Austro-Ugarske, možda čak i više od Austro-Ugarske i Nemačke, da će srpski narod, poput italijanskog naroda, ostvariti svoje nacionalno jedinstvo, koje je bilo nemoguće praktično sprečiti u tom trenutku, jer to je vek nacija. 19. i 20. vek jesu vekovi nacija, nacionalnih identiteta, prvo buđenja, onda njihovoga razvoja. A jedan mladi, tada vitalni srpski narod, koji je stvorio i razvio srpsku državu, do te mere da je u tom trenutku sama država, sama Kraljevina Srbija, stajala rame uz rame sa nizom evropskih demokratija, poput Velike Britanije, Belgije, Holandije i drugih. Sama ta činjenica da postoji ta jedna slobodarska država, južno od Save i Dunava, na pragu Habsburške monarhije, na pragu Srednje Evrope, bila je okidač za pokret unutar militarističkih krugova Habsburške monarhije i Nemačkog carstva da počnu Prvi svetski rat. I oni su i počeli Prvi svetski rat, upravo napadom na Srbiju, i za to su bili osuđeni od strane Versajske mirovne konferencije u 231. članku mirovnog sporazuma iz 1919. godine, gde se tu izričito kaže da je Nemačka kriva za rat, zajedno sa svojim saveznicima, Austro-Ugarskom, Bugarskom i Turskom. To je bio naravno razlog za rat, ali gde je tu u svemu tome Vojvodina? Vojvodine tada u pravno-političkom pogledu nema. Ona tada ne postoji kao politička kategorija. Ona je nastala 1848. godine na Majskoj skupštini, ali je bila kratkog daha. Ona je bila zloupotrebljena od strane Bečkog dvora u naporima Bečkog dvora da slomi Mađarsku revoluciju, i kada je ta revolucija slomljena, stvorena je jedna upravna jedinica, administrativno-upravna jedinica koja se zvala Srpska Vojvodina ili Srpsko vojvodstvo i Tamiški Banat, koje je bilo isto tako kratkog daha, od 1849. do 1860. godine, i to zapravo nije bila nikakva politička autonomija, politička ili kulturna, duhovna autonomija srpskog naroda na ovim prostorima, to je bila bukvalno to, austrijska upravno-administrativna jedinica, i takođe je služila njihovim potrebama da Ugarska za neko vreme ostane raskomadana država. Nakon što je došlo do sporazuma između Beča i Pešte i potreba, ili u predvečerje tog sporazuma, potreba da postoji jedna takva jedinica je prestala i ona je bila ukinuta. I naravno, kao što je tada Svetozar Miletić rekao, niko ne treba da plače za Majerhoferovom Vojvodinom, ja naravno parafraziram, zaista srpski narod za takvom Vojvodinom nije ni plakao, ali je srpsku Vojvodinu i tekako sanjao. Međutim, te 1913. godine, bez obzira na sve srpske pobede, bez obzira na taj pijemonski potencijal koje je tadašnja Kraljevina Srbija kod sebe negovala, malo ko od političara i intelektualaca, srpskih intelektualaca i političara na današnjim prostorima Vojvodine i uopšte Južne Ugarske je i mogao da zamisli da će za samo nekoliko godina i on se, poput Kosova i Metohije i Južne Srbije, se prisajediniti Matici Srbiji. Međutim, to se dogodilo. Moramo da naglasimo da u predvečerje Prvog svetskog rata i u toku Prvog svetskog rata vladalo je veliko malodušje među srpskim intelektualcima, među srpskim građanstvom, među srpskim političarima ovde na ovim prostorima i uopšte u Austro-Ugarskoj, što nije nimalo čudno, jer na početku Prvog svjetskog rata bukvalno sve ustanove kulture, sve ustanove nauke, sve političke partije, sve dnevne i periodične novine, listovi, časopisi, bukvalno kompletna srpska kultura je bila zabranjena i brutalno ugašena. U takvim okolnostima sasvim je logično da političke i duhovne i intelektualne elite srpskog naroda neguju kod sebe izvesno malodušje, pa i ne pomišljaju da može doći i taj dan slobode. 1918. godine, krajem 1918. godine, Austro-Ugarska se nalazi u stanju raspadanja. Naravno, najviše zbog toga što je gubila rat zajedno sa svojim saveznicima u centralnim silama. Ali Austro-Ugarska je zapravo tih poslednjih decenija, poslednjih godina, nalazila se u dubokoj političkoj krizi. I nećemo naravno sada zalaziti šta su bile osnovne karakteristike te krize, ali dovoljno je da kažemo da je negde se i očekivalo, očekivali su i sami pojedini političari, pre svega mađarski političari iz Kraljevine Ugarske, iz ugarskog dela te dvojne monarhije, oni su negde očekivali da će doći do takvog raspleta, da će doći negde do raspada. Još više su to očekivale tadašnje nacionalne manjine u Austro-Ugarskoj, pre svega slovenske nacionalne manjine. I slovačka, i češka, i srpska, delimično i hrvatska, rumunska svakako. I kada je Austro-Ugarska doživela poraz, kada je to postalo očigledno, više niko nije mogao sprečiti narodnosti u samoj Austro-Ugarskoj da zatraže svoja prava, odnosno da zatraže put svog samoopredeljenja. To samoopredeljenje naroda, da živi u državi u kojoj želi da živi, je bilo pre svega garantovano od strane sila Antante, u prvom redu Sjedinjenih Američkih Država i jedne mudre politike tadašnjega predsednika Woodrowa Wilsona, i upravo te godine on je u svojih čuvenih 14 tačaka i definisao da će se svet nakon Prvog svetskog rata i upravo prema nacionalnim pitanjima i pravima naroda opredeljivati upravo na taj način, da će svim narodima i nacionalnim zajednicama, pre svega u Evropi, biti dozvoljeno da sami odluče u kojoj će državi i na koji način će u tim državama živeti. To su iskoristile nacionalne manjine, tadašnje nacionalne manjine u Austro-Ugarskoj, i u oktobru mesecu Austro-Ugarska se nalazi u haosu i u stanju raspadanja. 28. oktobra stvorena je Čekoslovačka. Narodno veće Čeha i Slovaka u Pragu je proglasilo otcepljenje Čekoslovačke, odnosno stvaranje Čekoslovačke i njeno otcepljenje od Austro-Ugarske. Dan kasnije to je učinilo i Narodno vijeće Slovenaca, Hrvata i Srba u Zagrebu. Političko, dakle, telo slovenskih naroda, južnoslovenskih naroda u Austro-Ugarskoj, koje je takođe stvoreno je 6. oktobra, a eto, nekih 20-ak dana kasnije je odlučilo da formira novu državu na tom prostoru i da je otcepi od Beča i od Pešte. Srpski narod u Južnoj Ugarskoj na ovim prostorima plašio se da ga događaji ne preteknu. Pobeda je bila Kraljevine Srbije, Antante je bila očigledna i nesporna, ali istorijski događaji, odnosno događaji u tom periodu su se nizali velikom brzinom i postojala je velika opasnost da sve interese i zahteve srpskog naroda sa ovog prostora jednostavno da oni budu negde skrajnuti na margine događanja, odnosno da je postojala opasnost da Srbe na ovim prostorima događaji preteknu. A nije ništa čudno i, nažalost, imali smo prilike da vidimo čak i u bliskoj prošlosti da često krupni geopolitički događaji negde preskoče našu svest o istima. Međutim, hvala Bogu, na ovim prostorima u to vreme živeli su ljudi koji su dobro razumeli i geopolitička kretanja i samu politiku, ali i same potrebe narodne, pa su odmah i reagovali. U okviru ovih razgovora, odnosno na tribinama Kulturnog centra Novog Sada, moje kolege, profesor Savin, profesor Marković i drugi, da i sad ne nabrajam redom, oni su često govorili o samom prisajedinjenju u proteklim godinama, i zaista sjajno su observirali u svojim i elaborirali u svojim izlaganjima sam taj istorijski čin, ali nije na odmet da se osvrnemo vrlo kratko i na to pitanje. Dakle, u oktobru mesecu, širom današnjih prostora Vojvodine, ali širom Južne Ugarske, gde god su Srbi bili, makar i relativna većina u etničkom pogledu, formiraju se nacionalni odbor, odnosno narodni odbor ili nacionalna veća, koja su ubrzo po raspadanju lokalne upravne strukture Austro-Ugarske preuzimali faktički vlast, su preuzimali u tim sredinama. U pojedinim mestima, u pojedinim srezovima tadašnje Južne Ugarske i tih ugarskih županija, tamo gde nije bilo definisane ni apsolutne, ni relativne većine, često su ti odbori imali više nacionalni karakter. To je bio slučaj u Somboru, bio je to slučaj u Pančevu, naravno u nekim mestima u Sremu, i bilo je naravno pokušaja i mađarske nacionalne zajednice, pre svega mađarskih vlasti u samoj Budimpešti, da te procese nekako amortizuju, da ih neutrališu, jer su stajali na stanovištu da je potrebno očuvati državno jedinstvo i celokupnost teritorije Kraljevine Ugarske. Naravno, nemačka nacionalna zajednica takođe je pokušavala negde da se održi na ovom prostoru u političkom smislu kao dominantna i vladajuća, pa su u pojedinim mestima, u pojedinim naseljima, opštinama na ovom prostoru mađarski i nemački političari i intelektualci su bili formirali i svoja narodna veća, međutim to je sve bilo kratkog daha i trajalo bi svega nekoliko dana, jer je već početkom novembra, nakon oslobođenja Beograda, srpska vojska se nalazila zapravo na pragu, na Savi i Dunavu, odnosno na pragu Južne Ugarske i ovih prostora, i upravo ta činjenica ubrzala je sve događaje koji će dovesti do sazivanja Velike narodne skupštine Srba, Bunjevaca i ostalih Slovena u Bačkoj, Banatu i Baranji 25. novembra 1918. godine i naravno sazivanje zbora izaslanika narodnih veća u Rumi 24. novembra 1918. godine, dakle dan ranije, koji su i realizovali taj veliki poduhvat prisajedinjenja ovih oblasti Matici Srbije. U toku novembra najznačajniji rad, kad su u pitanju narodna veća, srpski narodni odbori u Južnoj Ugarskoj, najznačajniji rad nalazio se u delokrugu nadležnosti i delatnosti Srpskog narodnog odbora u Novom Sadu. I svakako Srpskog narodnog odbora u Velikom Bečkereku, današnjem Zrenjaninu, i zapravo ta dva odbora su iznela najveći teret sazivanja Skupštine. Kao što znamo, Skupština je sazvana 25. novembra i nju je činilo 757 narodnih poslanika iz 211 tadašnjih izbornih jedinica opština. Od svih 757 poslanika, 578 pripadali su srpskom etničkom identitetu. Bilo je 84 Bunjevca, 62 Slovaka, bilo je i 6 Nemaca, bilo je 3 Hrvata, 1 Mađar, i nadam se da nisam nikoga zaboravio, i 3 Šokca. Dakle, Skupština je i tekako imala više nacionalni karakter, bez obzira što su neslovenski narodi bili zastupljeni u znatno manjem broju, što je potpuno razumljivo. Ono što je važno naglasiti, tadašnje političke elite srpskog naroda su pozivale uporno nacionalne elite, odnosno političke elite nacionalnih zajednica Mađara i Nemaca da se slobodno pridruže tim naporima, da se definiše politička budućnost ovih prostora. Neki su se, i kao što vidimo, i odazvali, neki nisu, mnogi nisu, što je potpuno razumljivo. I ono što je takođe važno, srpske vojne vlasti, vojska Kraljevine Srbije, ali i lokalne političke i vojne vlasti Srba sa ovih prostora, uporno su isticali da kompletan taj pokret koji je vodio ka prisajedinjenju neće i nema i neće imati antinemački ili antimađarski karakter. I to zaista je bilo tako. Zbog toga je čitav taj proces prisajedinjenja prošao relativno mirno. Nisu zabeleženi nikakvi veći oružani sukobi. Bilo je nešto puškaranja u Velikom Bečkereku, bilo je još nekim mestima, ali to bi trajalo svega nekoliko sati ili možda najviše jedan dan i tu se otprilike priča završavala. Velika Narodna skupština je donela tu istorijsku odluku kojim je prostor Baranje, Banata i Bačke odcepila od Austro-Ugarske i u tim odlukama definisala da će ti prostori biti prisajedinjeni Kraljevini Srbije. I cilj ovog mog izlaganja, dakle, nije da prikaže istorijske događaje, nije, dakle, samo to cilj, već da pokušamo da razrešimo već, evo, više decenijske dileme. Jedno od osnovnih dilema. Da li bi se prisajedinjenje Banata, Bačke i Baranje 25. novembra i Srema 24. novembra dogodilo da nije bilo jugoslovenske integracije, odnosno sve jugoslovenskog ujedinjenja koje će se odigrati za nekoliko dana, 1. decembra 1918. godine, u Beogradu. Zašto to pominjem? Čak i ovih dana, ali pogotovo u proteklim decenijama, ne kod ostalih nacionalnih zajednica u današnjoj Vojvodini, nego prvenstveno kod srpske nacionalne zajednice, postojali su i postoje krugovi političara, čak i intelektualaca, koji zapravo negiraju sam čin prisajedinjenja iz 1918. godine, ali i negiraju naučno proverene, dokazane, opservirane, elaborirane, analizirane pre svega, a onda i sintetizovane činjenice o tome šta je zapravo bila suština i šta je bio karakter prisajedinjenja. Oni to sve dovode u pitanje, njih istina ima malo, ali su glasni. I naravno, nama nije nikako cilj da njih ućutkamo. Ovo je slobodna zemlja, ima svako pravo da na svoje mišljenje, ima svako pravo da iznosi svoja viđenja i svoja razmišljanja. Ali nema pravo da falsifikuje istinu. Nema pravo da falsifikuje istorijske činjenice. Njihova osnovna teza jeste ta da se prisajedinjenje ovih prostora Srbiji ne bi dogodilo, da se taj proces nije odvijao u sklopu stvaranja Jugoslavije. Zapravo mu daju izrazito jugoslovenski, a negiraju srpski karakter. To je osnovna suština tih napora. Pritom je potpuno bagatelišu, potpuno marginalizuju sve ove činjenice o kojima smo malo pregovorili, da srpski narod ima viševekovnu državotvornu tradiciju i viševekovnu borbu za ostvarivanje svojih političkih, duhovnih, nacionalnih i ostalih prava upravo na ovom prostoru. Iz vrlo konkretnog razloga da bi se egzistencijalno zaštitio od nasrtaja prozelitističkih i suštinski tuđinskih političkih interesa tadašnjega Habsburškog dvora i feudalne staleške elite tadašnje Kraljevine Ugarske. Dakle, to se potpuno negira, čak se izvrće i sam karakter Majske skupštine, pa se tvrdi da Vojvodina je stvorena 1848. godine i samim tim stvoreni su uslovi da Vojvodina ima neke elemente državnosti danas, što je potpuno besmisleno. Srpska Vojvodina 1848. stvorena je da bi se jednog dana prisajedinila Srbiji, a u tom trenutku da bude politička zajednica koja će štititi, kažem, svoja egzistencijalna prava i interese u odnosu na dva centra moći u Pešti i Beču. A 1918. godina i Velika Narodna skupština i zbor u Rumi, oni su zapravo realizovali Sve te političke ciljeve koji su nekad bili otvoreni, nekada su bili prikriveni, zavisno od političkih okolnosti, ali upravo te dve skupštine, ta dva zbora, skupa, sabora, oni su realizovali ono o čemu su snivali svi srpski političari ili većina srpskih političara i intelektualaca u toku dvovekovne borbe za srpsku autonomiju na ovim prostorima i sve srpsko ujedinjenje. Često se citira izjava Jaše Tomića da je potrebno prvo ogrnuti se srpskom košuljom, pa tek onda jugoslovenskim kaputom. Naravno, nije to jedina njegova izjava upravo iz tih dana, ali jeste najpoznatija. Jaša Tomić to, kažem, eto, nije slučajno rekao. Evo, to smo pokušali sada da dokažemo. Jaša Tomić je dobro razumeo, i ne samo on, i ne samo radikali u Vojvodini, i deo demokratske stranke u Vojvodini, odnosno vojvođanskih demokrata, srpskih demokrata iz Vojvodine, oni su vrlo dobro razumeli da jugoslovenska integracija i stvaranje Jugoslavije i utapanje Vojvodine u tu i takvu Jugoslaviju, bez prethodnog definisanja njenoga nacionalnog, etničkog i političkog karaktera, kao srpske pokrajine, neće imati smisla i neće biti svrsishodno. I iz tog razloga potrebno je upravo ove prostore prethodno prisjediniti Srbiji, a tek onda zajedno sa Srbijom integrisati u neku jugoslovensku državnu zajednicu. I tako je i učinjeno. Zašto? Zašto su srpski političari, pojedini ili većina srpskih političara, sa današnjih prostora Vojvodine, zašto su oni tada imali strah da ukoliko prvo ove prostore ne prisajedine Srbiji, pa tek onda zajedno sa Srbijom uđu u Jugoslaviju, da će ovi prostori izgubiti svoj srpski karakter? Iz razloga što im je to jasno poručivano iz Zagreba. Neki su želeli to da tako definišu i da to na taj način vide, kao što je bio Jaša Tomić, kao što je bio Ignjat Pavlas, kao što su bili još neki korifeji pored njih, ali neki nisu imali, od srpskih političara i intelektualaca, nisu imali takvo stanovište. Naprimer, jedan od njih je bio Vasa Stajić, koji je bio ubeđeni Jugosloven, koji možemo mi naravno suditi o njegovom političkom opredeljenju, nemam ništa protiv toga, ali naravno, bio je i veliki književnik i bio je veliki intelektualac, tu nema nikakve sumnje, tu ne bih voleo da mu sudimo, zato što nije korektno prema njegovom liku i delu, ali što se tiče političkih opredeljenja, Vasa Stajić je zaista bio nedorastao tom istorijskom trenutku. Pored njega moglo bi se tu nabrojati još nekoliko njih. Oni su odrastali, odnosno vaspitavani su u jednom specifičnom kulturološkom ambijentu. U ambijentu Austro-Ugarske monarhije. Ti i takvi intelektualci poput Vase Stajića. Oni su negde intelektualno, akademski, profesionalno, a onda kasnije i životno bili orijentisani prema Zagrebu, prema Beču. I negde su i sami sebe uverili da do neke srpske integracije i srpskog ujedinjenja neće nikad ni doći. A onda u to u što su sebe uverili počeli su jednostavno da baštine u svom javnom diskursu prema javnosti kojoj su se obraćali. Zagreb, sa druge strane, je u procesu stvaranja Jugoslavije i u danima prisajedinjenja Vojvodine Srbije, odnosno ovih prostora Srbije, on je bio vrlo nedorečen, to jest hrvatski političari iz Zagreba. I mi vrlo dobro znamo da je Stjepan Radić u to vreme, nema sumnje, bio najistaknutiji hrvatski političar. i negde nosilac, jeli, hrvatske političke misli toga doba. A upravo on je bio vrlo nedefinisan i vrlo dvosmislen po pitanju stvaranja Jugoslavije, a još više pitanju definisanja hrvatskog političkog prostora u toj budućoj državi. Jedno od tih pitanja, te nedorečenosti i dvosmislenosti, odnosilo se na status prostora današnje Vojvodine. Ili na status one srpske Vojvodine koja je proglašena 1848. godine, to je prostora koje su tada ulazili u tu srpsku Vojvodinu. Hrvatske političke elite, i to je savršeno lepo objasnio Vasilije Krestić, naš veliki čuveni istoričar, zatim Čedomir Popov i Jelena Popov u svojoj knjizi Autonomija Vojvodine, pitanje autonomije Vojvodine. To je objasnila i Mira Radojević u svom članku Srpsko-hrvatski spor oko Vojvodine, 1918. 1941. godine. Sve te hrvatske elite, bez obzira kojeg su bili političkog opredeljenja, da li su pripadali levici, desnici, centru, svi su oni, makar delove prostora današnje Vojvodine, oni su videli kao hrvatsku nacionalnu teritoriju. I ubeđivali su jednostavno i svoje glasače, svoje birače, kompletno građanstvo tadašnje Trojedne kraljevine Hrvatske u to da Vojvodina ne može jednostavno da se posmatra kao srpska pokrajina, ne može da se posmatra kao pokrajina sa srpskog nacionalnog i etničkog identiteta, već u najmanju ruku da ona treba u tom pogledu da bude nedefinisana. Tu je zapravo, a deo srpskih političara i intelektualaca iz Novog Sada i za današnjih prostora Vojvodine je poverovao u tu priču. Jednostavno je poverovao u tu priču da je zarad buduće jugoslovenske integracije bilo bi potrebno u stvari da se ne ide u prisajedinjenje preko Velike narodne skupštine u Novom Sadu, nego da se to prisajedinjenje obavi preko Zagreba. To kažem pod znacima navoda, dakle, putem rada države Slovenaca, Hrvata i Srba i Narodnog vijeća Slovenaca, Hrvata i Srba kao političkog tela te nepriznate države koja je postojala svega jedan mesec. I tu je nastala zapravo u tom problemu, u tom sporu između Srba i Hrvata, srpskih političara, srpskih političkih elita i hrvatskih elita, oko identitetskog statusa Vojvodine, tu je nastala klica onoga što ćemo mi znati kao autonomaški pokret. Autonomaški pokret je zapravo ideja hrvatske desnice. Često i ekstremne desnice, ali i one umerene. Autonomaški pokret je u toku, prvo u međuratnom periodu, od 1918. godine do 1941. godine, autonomaški pokret u prvim godinama nije ni postojao. Srbi su na ovim prostorima ostvarili svoje vekovne snove, ostvarili su svoje vekovni interes, da se prisajedine matici. Nije ni bilo potrebe više pominjati Vojvodinu, u bilo kojem smislu ona je obavila, ona je izvršila svoj istorijski zadatak, zato 1918. godine niko na Velikoj narodnoj skupštini ili na zboru u Novom Sadu ili na zboru u Rumi, niko ne pominje Vojvodinu, ne pominje sta reč. Pominje se Bačka, Banat, Baranja i pominje se dan ranije Srem. Niko ne pominje Vojvodinu. Iz vrlo konkretnog razloga, da se ne bi stvarao neki utisak da tu postoji neka posebna političko-teritorijalna zajednica koja može pokazati neke separatističko-secesionističke tendencije u nekom narednom periodu, zato što za tim nema jednostavno potrebe. Ona je obavila svoj zadatak. I njena slava dalje treba, jeli, da i uloga i slava koja proizilazi iz te uloge treba dalje je afirmisati, jeli, kroz naučni rad. Međutim, hrvatski političari, hrvatske političke elite do 1928. godine predvođeno Stjepanom Radićem, posle toga doktorom Vlatkom Mačekom, a sve vreme zapravo radom doktora Ante Trumbića, one će zagovarati u stvari ponovno, odnosno ne ponovno, ne reafirmisanje, nego afirmisanje ideje o posebnosti Vojvodine. Naravno, oni nisu govorili o posebnosti Vojvodine u geografskom, u privrednom pogledu, u ekonomskom pogledu, u demografskom pogledu, nego govorili su vrlo jasno u političkom pogledu, posebnost Vojvodine u političkom pogledu. Tokom 20. i 30. godina bilo je jasno da jugoslovenska država ne funkcioniše. I sami hrvatski političari i deo srpske opozicije upravo ovde, na ovim prostorima, radili su, više puta su pokušavali da redefinišu odnose u samoj Jugoslaviji, putem stvaranja brojnih, zaista ustavnih nacrta preuređenja Jugoslavije. U svim tim nacrtima, nijedan od tih nacrta naravno nije realizovan sve do 1939. godine, do sporazuma Cvetković-Maček. U svim tim nacrtima hrvatskih političkih elita, okupljenih oko Hrvatske seljačke stranke, koja se naslanjala na politiku samostalne demokratske stranke od 1925. godine, odnosno na politiku Svetozara Pribićevića i dela njegovih pristalica na ovome prostoru, u svim tim nacrtima pominjalo se redefinisanje Jugoslavije koje će podrazumevati stvaranje federacije ili čak konfederacije nekoliko istorijskih i političkih jedinica gde se uvek Vojvodina posmatrala zasebno u odnosu na Srbiju. To je uvek bio politički cilj Hrvatske, hrvatskih političara. Jer šta su oni, pardon, u čemu su oni videli značaj političke Vojvodine, koja nema srpski karakter? Pa smatrali su da na taj način jačaju svoje političke pozicije u odnosu, odnosno u borbi protiv režima u Beogradu. Ukoliko se stvori još jedan front protiv režima u Beogradu, ovog puta u Novom Sadu i na prostorima današnje Vojvodine, i njihova akcija će u tom pogledu biti jača. A sa druge strane, teoretičari, intelektualci i političari, ali teoretičari, ideje o hrvatskom, istorijskom i državnom pravu, oni su posmatrali najveći deo prostora današnje Vojvodine kao hrvatsko nacionalno i kulturno nasleđe ili kao teritoriju sa hrvatskog kulturnog i nacionalnog nasleđa. Što je bilo potpuno neutemeljeno i istorijski i naučno, ali svejedno politika ne poznaje granice nauke. Zbog neprestano se tih 20. i 30. godina provlačila priča o tome da Beograd neumereno i vrlo zlonamerno u stvari koristi ili zloupotrebljava privredne potencijale današnjeg prostora Vojvodine, koji su u to vreme bili najnapredniji od svih drugih regiona u Jugoslaviji. I uporno su, ne, čak i od Slovenije. Čak i od Slovenije. U jednom trenutku je čak ovaj prostor bio u privrednom pogledu, ali zavisi u kojim kategorijama to posmatramo, je bio čak napredniji i od Slovenije. Ali, kada govorimo o srpskom etničkom prostoru, Slovenija nije prvo srpski etnički prostor, kada govorimo o srpskom etničkom prostoru, uporno je isticana teza o tome da Vojvodinu jednostavno zloupotrebljavaju režimski kadrovi iz Beograda i jugoslovenska vlada koja ima izrazito srpski karakter i da je to u stvari posledica prisajedinjenja. Da se nije dogodilo prisajedinjenje, onda ne bi Vojvodina bila u takvom položaju. To je ono što je, na primjer, lansirala seljačko-demokratska koalicija koju su činili Hrvatska seljačka stranka i samostalna demokratska stranka uz još neke savezničke stranke i organizacije unutar te alijanse od 1927. godine, a posebno od 1932. godine i čuvenih zagrebačkih punktacija, odnosno rezolucije koje je donela opozicija u Zagrebu, gde su oni stali na stanovištu da Vojvodina se mora posmatrati kao posebna politička kategorija, jer će na taj način interesi građana u Vojvodini biti zaštićeni od srbijanskog hegemona. I to je tamo tako, apsolutno je tako i definisano. Takvom formulacijom da se iz zemalja Vojvodine ukloni svaka srpska vlast, ili kako su oni govorili, srbijanska vlast, u stvari stvarao se politički utisak i preduslov ne samo o raspadu Jugoslavije, nego i o raspadu upravo Srbije, one Srbije koja je 1918. godine izbila do Subotice. I to je bio politički cilj tadašnje opozicije. Taj politički program tadašnje jugoslovenske, odnosno hrvatsko-srpske opozicije, prvenstveno hrvatske opozicije, da je potrebno Vojvodinu posmatrati kao političku kategoriju odvojenu od Beograda, jer ona kao navodno ima na to istorijsko pravo. Takva Vojvodina nije imala takvo istorijsko pravo, jer istorijska Vojvodina je u svemu bila srpska Vojvodina. Ali taj narativ i stereotipi o tome da Beograd iskorišćava potencijale Vojvodine u stvari su poslužili u izrazito političke svrhe razbijanja srpskog etničkog i nacionalnog prostora i srpskog političkog jedinstva. To je bio osnovni cilj. Nema sumnje da je beogradski režim vodio katastrofalnu privrednu politiku na ovim prostorima. Tu nema nikakve sumnje. Nema sumnje da je vodio i katastrofalnu agrarnu politiku. Agrarna reforma i agrarna politika svoj krah su upravo doživele na ovim prostorima. Nema sumnje da je poreska politika bila apsolutno na štetu građana ne Vojvodine, današnjih prostora Vojvodine, nego uopšte Jugoslavije. Ali, govoriti nekome ili ubeđivati jedan sloj građana ili građanstvo na jednom određenom području, da zbog poreske politike, zbog privredne politike, bilo ona uspešna ili neuspešna, je potrebno stvarati nove države. Pa po toj osnovi mogli bi danas od svake opštine, ne u Srbiji, nego u bilo kojoj evropskoj državi bi mogli napraviti novu državu. Jer kada ti jednoj opštini kažeš vi trebate sami da definišete vašu poresku politiku, vi sami trebate da definišete vašu ekonomsku politiku, vi sami trebate da definišete vašu privrednu politiku, a za to su vam potrebni instrumenti državne uprave, pa vi stvarate tu državu. To nema smisla. Onda bi svako selo i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u Mađarskoj, i u Rusiji bila bi samostalna država. Ali da je zadatak jedne države, bilo koje države na svetu, da vodi računa i da vodi razumnu i poresku, i privrednu, i ekonomsku politiku generalno, to je svakako, to je prevashodni u stvari zadatak svake države. Ali na tome stvarati političke priče i političke teorije, to je besmisleno. I to je opasno u stvari. To je opasno za zdravlje građana, ne za zdravlje samo države i egzistenciju države, nego za egzistenciju građana koji žive na tom konkretnom području. A to se upravo dešavalo na području današnje Vojvodine. Krajem 30. godina na ovim prostorima je nastala i organizacija Vojvođanski front, koja je okupljala, uglavnom je okupljala radikale okupljene oko glavnog odbora, okupljala je demokrate, vojvođanske demokrate, okupljala je, dakle, delove nekadašnjih političkih partija koji su se okupili u organizaciji Vojvođanski front i koji su u stvari usvojili upravo ovu agendu o kojoj sam govorio, da je Vojvodina zapravo zasebna politička kategorija, da ona ima istorijsko pravo na tu svoju posebnost i da beogradski režim iskorišćava potencijale sopstvene države, odnosno sopstvenog dela države, da zloupotrebljava te potencijale i da iz tog razloga Vojvodina mora biti federalna jedinica, a u krajnjoj liniji, ukoliko Jugoslavija ne uspe, da treba da pristupi Hrvatskoj. Kasnije i intelektualci u komunističkoj Jugoslaviji, posebno istoričari, kao i intelektualci u periodu od 2000. do 2012. dakle posle 2000. davali su veliki značaj Vojvođanskom frontu, njegovoj političkoj delatnosti, ulozi i tako dalje. Međutim, na izborima 1938. godine taj Vojvođanski front je u Vojvodini dobio svega 8.000 glasova, 7.000 i nešto, 7.700, otprilike tako nešto. To je bio negde limit političkog uticaja te političke organizacije. Jednostavno, Vojvođani nisu verovali u tu priču. I Vojvođani apsolutno nisu poklanjali pažnju i poverenje tim idejama, jer su oni dobro razumeli, znali su šta je pravi kontekst takvoga političkog rada, pojedinih neodgovornih i intelektualaca i političara iz tog perioda. Oni su imali, kažem, vekovno nasleđe i iskustvo života u tuđinskoj državi. A imali su sada već i iskustvo života sa Srbijom, koja je do 1918. godine bila primer evropske i građanske demokratije. Bez obzira u šta se izrodila na kraju Kraljevina Jugoslavije. I oni su između te dve opcije jednostavno izabrali svoju sopstvenu nacionalnu opciju. Zato su i odbacivali Vojvođanski front i odbacivali opoziciju na teritoriji Vojvodine. Pa pobogu nisu oni džaba bežali za Austro-Ugarske u tu istu Srbiju. Da bi se onda, šta, vraćali opet na polazna stanovišta. Austro-Ugarska je bila suštinski feudalno društvo, kao i Hrvatska. Nije imala feudalni poredak od 1848. godine, ali je imala feudalni karakter. Srpski narod na ovim prostorima, poučen iskustvima razvoja Srbije, te demokratske, građanske Srbije, posebno posle 1903. godine, on nije želeo da živi u takvoj državi. A hrvatske političke elite, bez obzira na njihov naziv, Hrvatska seljačka stranka, Hrvatska stranka prava i tako dalje, bez obzira čak i na profesionalno-demografsku strukturu elita koje su vodile te stranke, one su bile zapravo opterećene duhom staleško-plemičke feudalne monarhije iz koje su izašli 1918. godine. I sama ideja o hrvatskom državnom istorijskom pravu je u stvari jedna feudalna ideja. Ideja staleških elita hrvatskog naroda iz 19. veka. To je bilo nespojivo i sa demokratskim tradicijama srpskog naroda koje su otelotvorene i prikazane javno na Velikoj narodnoj skupštini 1918. godine. Međutim, nakon rata 1945. godine i pobede Komunističke partije Jugoslavije, bez obzira na veliku antifašističku tradiciju i nasleđe koje je Komunistička partija Jugoslavije imala u Drugom svetskom ratu, upravo je ona preuzela narativ hrvatskih političkih elita i opozicije iz međuratnog perioda po pitanju uloge i svrsishodnosti Vojvodine. Zato je i došlo do situacije da je 30. i 31. jula 1945. godine jedan nedemokratski organ koji je izabran dekretom doneo odluku da se Vojvodina prisajedini tada federalnoj državi Srbiji. Na taj način je i rođena autonomna pokrajina Vojvodina unutar socijalističke Jugoslavije. Dok smo 1918. godine imali jednu demokratsku skupštinu koja je izabrana na izborima, gde je svaki narodni odbor aklamacijom birao svoje članove, jednu narodnu skupštinu u kojoj su učestvovale gotovo sve nacionalne tada zajednice sa prostora današnje Vojvodine, koja je bila skupština na kojoj je, na primjer, bunjevačka nacionalna zajednica prvi put negde javno politički istupala, rusinska takođe. u situaciji kada smo 1918. godine imali skupštinu u kojoj je učestvovalo 7 žena, kada su, dakle, u situaciji kada su druge evropske žene, žene iz drugih delova Evrope mogle samo da sanjaju o bilo kako svojoj političkoj ulozi. Velika Narodna skupština imala i taj demokratski potencijal. I na slobodouman, na slobodarski način i demokratski način je donela odluku da jedna teritorija u situaciji poraza tada postojeće države Ugarske i njenog nestanka prisajedini te oblasti Matici Srbije. A 1945. godine imamo jednu partiju koja bez ikakvih izbora određuje telo, bez bilo kakvih demokratskih izbora, određuje telo koje će definisati politički položaj Vojvodine i pritom još dekretom ukida postojanje, na primjer, bunjevačke nacionalne zajednice. Bunjevci su do 1945. postojali, a onda do 90. godina prošlog veka, punih nekih 50 godina ili 40 godina, nisu uopšte postojali za jugoslovenske komunističke vlasti. Dakle, ona skupština iz 1918. je uključivala narode, ova iz 1945. godine, odnosno ta odluka, je uključivala narode i nacionalne zajednice, ova iz 1945. je isključivala, poništavala. Ali je bila vrlo dosetljiva, pa je preuzela narativ hrvatskih političkih elita o političkoj posebnosti Vojvodine u odnosu na Srbiju. I taj politički narativ je bio krunisan ustavom iz 1974. godine, gde je Vojvodina praktično dobila, ne praktično, i formalno i pravno, i praktično, status federalne jedinice. Pri tome niko nije vodio računa o privrednim potencijalima ili privrednim interesima i ekonomskim interesima građana Vojvodine. Tu uopšte nije bio cilj. Cilj je bio odvojiti Vojvodinu od Srbije. Na svu sreću to se nije dogodilo. I veliko je pitanje da 1918. godine nije pobedila ideja Jaše Tomića, naspram ideje Vase Stajića, da nije ni Vasa Stajić imao ideju da ne treba ni organizovati skupštinu, već ujedinjenje treba izvršiti preko Zagreba. Veliko je pitanje kuda bi Vojvodina išla u toku raspada, u godinama raspada Jugoslavije 1991. i 1992. godine. Jer Bosna i Hercegovina te iste 1918. godine, ona se u novu jugoslovensku državu ujedinila preko Zagreba. Narodno vijeće Bosne i Hercegovine u Sarajevu, postojalo je, dakle, i tamo Narodno vijeće, kao što je postojalo u Zagrebu i Novom Sadu, bez obzira kako su se zvala ta politička tela, formalno. Narodno vijeće Bosne i Hercegovine je donelo odluku da se sa Srbijom ujedini preko Zagreba, preko države Slovenaca, Hrvata i Srba, tako što se u njemu glasalo. I od 25 članova presudio je jedan glas. 13 je bilo za, 12 protiv. A pitanje je da li bi Bosna i Hercegovina bila samostalna i suverena država 1992. godine, da je 1918. godine Bosna i Hercegovina se nije prisajedinila direktno Srbiji, kao što su pojedini regioni u Bosni i Hercegovini, kao što je Banja Lučka regija, na primjer, ili Hercegovačka regija, koji su želeli direktno pripajanje Srbiji, a ne sve jugoslovensko ujedinjenje. Dakle, političko iskustvo nas uči da je itekako važno prvo negovati slobodu i demokratiju, negovati demokratski potencijal i kapacitet političkih i intelektualnih elita jednog naroda, u ovom slučaju srpskog naroda, jer da tog kapaciteta 1918. godine nije bilo, ne bi bilo ni prisajedinjenje. A isto tako vrlo je važno čuvati interese, nacionalne interese svoga naroda, jer nikad ne znaš kad će ih neko zloupotrebiti. I to preko vrlo važnih sa jedne strane, dakle, ako govorimo o privredi i ekonomiji jedne zemlje i ako kažeš da privreda i ekonomija jedne zemlje su ugrožene upravo zbog te zemlje, onda treba biti vrlo politički oprezan i iskusan u posmatranju šta se krije iza takve jedne teze. Jer politički interesi ne podrazumevaju uvek brigu o ekonomskim ili privrednim interesima, već samo o političkim interesima. Svakako je demokratski, naravno. I o tome su i tekako brinuli korifeji prisajedinjenja iz 1918. godine i zahvaljujući njima prisajedinjenje je uspelo. I prisajedinjenje je danas, kao što sam na početku rekao, trajna politička kategorija. I samo zbog toga Srbija jeste Vojvodina. I uvek će to i biti. Ja vam se zahvaljujem.